Evo dok sam stigao ovo, sve sam ove, viš to su ovo za zavese ovo. To je ovo kačenje ovo za zavese i ovo sad, sve sam stavljao ovo na ove. Ima ono tamo gde se ovo, gde visi zavesa i onda sad na dva, negde na 3. Sad imam ovo da namestim to. Da namestim, viš.